Ovo su Pokretači, podcast o ljudima koji prate svoje ideje. Ja sam Srđan Garčević. Dobrodošli. Dobrodošli u novu epizodu Pokretača. Sa nama je dvoje mojih fantastičnih prijatelja još iz gimnazijskih dana, Anđela Karabašević i Vladislav Suđum, koji su ne samo mladi arhitekti iza studija AKVS, koji pogađate je imenovan po njihovim inicijalima, već i drugo nagrađeni u veoma publicizovanom konkursu za memorial Zoranu Đinđiću. Dobrodošli, Anđela, Vladislave. Hvala ti, Srki, hvala na pozivu. Kako sam blagosloven velikim brojem arhitekata u svom životu, među prijateljima, moje prvo pitanje je kako ste odlučili da u netoliko lakom okruženju Srbije pokrenete svoj arhitektonski studio? Pa nekako, mislim da je kod nas priča prilično spontano krenula. Imali smo, znaš ono, kad diplomiraš pa imaš neki luft, ono, malo kao pustiš sebe da radiš sve i svašta i onda ćeš kao posle se uozbiljiš. I trebalo je diplomski da šaljem na konkurs za RIBA President's Medals u Londonu i kao da ga malo doradim preko leta. Tada sam bila prilično nevična sa kompjuterskim programima i Photoshopom. Suđum, da odmah krenem da ga zovem Suđum da to prevaziđemo. Mi je pritikao u pomoć i onda smo nekako zajedno to krenuli da radimo. Ispostavilo se da prilično dobro komuniciramo u svemu tome i malo nakon toga smo uzeli da uradimo konkurs za RTS memorial stradalim žrtvama NATO bombardovanja i nekako smo razmišljali, hajde da probamo, mladi smo, ako mislim najbolje je sada, pa da uradimo 10 konkursa zajedno, ako ne uspe, onda ćemo razmišljati šta ćemo dalje, ako uspe, super. I desi se da taj konkurs dobijemo drugu nagradu, i to nam da vetar u leđa da nastavimo dalje. I mogu da kažem da se nakon toga nekako sve prirodno nadovezivalo jedno na drugo, da ni u jednom trenutku nismo pomislili da li ili ne time dalje da se bavimo. Ono što je super zanimljivo kod vas je zato što baš se bavite tim velikim memorialnim kompleksima i naravno ono u Jugoslaviji ima tu veliku tradiciju sa onim socijalističkim spomenicima. Šta vas baš u tome privlači? Da, to je interesantno. Tako se pogodilo da smo dve nagrade dobili baš na konkursima za memorijale. Moj diplomski isto vezan za memorijal Slobodište u Kruševcu Bogdana Bogdanovića. Ali to je sve, baš sam nešto pre neki dan pričala, neku sličnu stvar konstatovao, sve se isto nekako slučajno desilo, možda je podsvesno ili ne. Nas dvoje smo dosta onako matematički orijentisani, sve nam je, logika nam je glavna u svemu što radimo i nekako poetičnost memorijala stvarno proizilazi iz te logike. I baš sam razmišljala, možda je zato... Da. A možda znam, to jednostavno uspeš. Samo se više raspisuju konkursi za memorijale u Srbiji nego za stanovanje ili pozorište, vratiće. Da, ne bi se... To je nepotrebna stvar. Da, to je nepotrebna stvar. Sad ajde da malkice da našim slušalcima objasnite otprilike kako je tačno stanje arhitekture u Srbiji, kao mladi, relativno mali studio, na koji način čovjek može da se ono izdržava i da, kažem, uspe? Pa ja bih rekla da je stanje prilično šareno, da možete da se bavite kada završite arhitekturu, možete da se bavite svime i svačime, i da je prilično do vas koliko ste samo inicijativni da pokrenete nešto svoje ili da uđete u neke korporativne vode, neke veće priče. Radi se sve, raspisuju se konkursi, manje se gradi mnogo nego ranije, je to neko naše iskustvo. Ne znam, neko što se tiče tih privatnih poslova, nama se najčešće dešavaju rekonstrukcije stanova, privatni interijeri porodičnih kuća. Nekako su nam konkursi najdraži zato što je to prilika da budemo nekako u društvu vrhunskih eminentnih arhitekata
i starijih i da kažemo, da iskažemo naše mišljenje o našem gradu, a konkurs uvek ima, svake godine se nekoliko raspiše i to je svakako toplo preporučujemo budućim arhitektima da se time bave. Da. A saradnja sa inostranstvom, je li to ono, moguće i Srbiji ili neophodno spakovati kofere i reći s Bogom? Pa, mi definitivno do sada nismo razmišljali da idemo rade u inostranstvo, iako smo imali neke ponude, jer bar mi tako mislimo da najbitnije je ono što ti radiš, a negde se nalaziš. Da. I sad, zahvaljujući internetu, medijama, svemu, moguće je baviti se od svoje kuće, a opet nekim ozbiljnim stvarima, jer ja smatram tu drugu nagradu što smo osvojili za spomenik Zoran Đinđiću, da je to neka ozbiljna stvar, jer ipak to je spomenik koji će biti ko zna koliko vremena u centru grada. Mislim da stvarno može čovjek da napravi svoj sistem neki koji će da funkcioniše, pa makar to i bilo, sad da se našalim, da radi konkurs i sprema ajvar u isto vreme. Što nam se dešava. Da. Dobro, nadam se da je ajvar ispao makar jednako dobro kao vaši konkursi, pošto očigledno su oni super. Ono što je isto sjajno kod vaših projekata, pogotovo meni kao arhitektonskom lajku, je to zato što su stvarno dobri renderi, onako, nema nekog preteranog poetizovanja, da ne kažem drugu reč na P, u njihovom objašnjavanju i nekako, onako, prilično su konkretni. Koliko vi stavljate pažnje na to programiranje i modelovanje? 3D nam to nam je nekako alat pri projektovanju. Znači, taj render koji se na kraju vidi u objavljenom, recimo, projektu za konkurs, je proizišao iz našeg procesa projektovanja. Dakle, nije slika koja će objasniti šta smo mi zamislili, nego smo bukvalno kroz taj 3D i simulaciju tog prostora došli do te ideje koja je predstavljena. Tako da, mislimo da je važno da se arhitektonska ideja prikaže što jasnije i što vernije, da je i korisnik prostora koji nema nikakve veze sa arhitektonskom strukom podjednako razume kao što bi arhitekt. Isto tako, vezano za ovaj 3D, mi imamo bar neki osjećaj da smo tek na početku nečega, a ne samo da smo naučili vezano za ono što je potrebno za naš posao. Nego na početku nečega gdje ono bukvalno osjećaš tu neku budućnost za 5-10 godina i kako se to da napreduje i sad i naša želja da idemo u tom pravcu sa tim. I jel ste podelili posao, jel oboje jednako dizajnirate, programirate? To nas često svi pitaju, uvek pretpostavljaju da neko radi jedno, neko drugo. I zapravo kod nas se baš prepliću stvari i zajedno radimo, pa mogu da kažem sve. Vladislav jeste zadužen za neke profi tehničke, kompjuterske stvari, ali što se tiče samog projektovanja, 3D-a, crteža svega, nekako volimo da zajedno prođemo kroz sve medije i kroz sve priče, jer uvek je bolje diskutovati i onako ispitivati priču sa obe strane. Mislim, nama je posebno važno da, i možda sad da se nadoveže na tu priču o kompjuterima, pokušavamo da uspostavimo neki svoj samoodrživi sistem kojim možemo da funkcionišemo i da radimo, pošto su nam konkursi stvarno najveća ljubav vezano za bavljenje arhitekturom ovde. I pokušavamo da napravimo sistem, budemo što efikasniji, što brži, stalno težimo da napredujemo i u tehničkom smislu i nekako u misaonom. I to iz godine u godinu polako napreduje, ovakve stvari kao dobiješ nagradu sa vremena na vreme, ti stvarno bude dodatni, kao što na početku bio vetar u leđa da kreneš u to, time da se baviš, ovako je samo dodatni podstrek da taj sistem zapravo funkcioniše i postaje nekako sve ozbiljniji, meni se čini da jeste samo održiv. Možda već. Da. Znači, prvi konkurs, u suštini, ti si malo prepogrešio. RTS je bio treći konkurs. Da, znam. Da.
imali smo prvi konkurs koji je bio... Ali i taj smo dobili neku vrstu priznanja. Da, to smo dobili, to je bio baš prvi. To A šta dobili. Je to bilo? To je bilo, zvao se onako poetično One Home for Old Homeless. Bio je rad za internacionalni konkurs D3 Housing of Tomorrow. Paralelno smo hteli da radimo dva konkursa sa sličnim rješenjima, onako mladi, ambiciozni, oba su bila internacionalna. Tad smo nekako tek krenuli da radimo u 3D-u i bili smo potpuno opčinjeni šta sve može 3D. I čini mi se da je taj konkurs više bio isprobavanje i testiranje onako koliko može to, nego što smo razmišljali o konceptu samog projekta. Napravili smo jedan dugačku kuću, zid u kojem mogu da žive beskućnici. I dobili smo special mention, da, izabrali su prva 3 mesta i 10 special mentiona i da, mi smo dobili jedno od njih. Ja sam vezan za to, jer kad se setim tog trenutka, taj prvi konkurs, radili smo ga mjesec dana, gde smo mi mjesec dana premišljali ovo i hteli smo, sada ima, postavili smo neke svoje uslove i šta smo hteli mi tu da uredimo, ali sad i sa ove tačke gledišta, to mi dođe smešno koliko smo kao da osjećam prošla je nekoliko godina, znači 4-5 godina, tako, tog trenutka gde potpuno se promenio način razmišljanja o arhitekturi, ne onaj možda suštinski kao način, ali Da, to je super osjećaj, kad osjećaš da stvarno napreduješ kroz svoj rad, koliko si naučio. Da. Sad generalno mnogo brže radimo, i konkurse i sve, i baš me pitala Anđela pre par sati kao šta bi bio kao savjet za 5 godina. Slušajući Igora tebe. Da. Ja sam baš mislio samo da ne radimo po iskustvu sad kao osmislili smo neki svoj sistemu pričam i i da upadnemo u neki način razmišljanja da za svaki projekat ili svakog klijenta imamo mi odgovor samo zbog toga kako mi imamo iskustva, nego to sve da bude promišljeno i trenutno... Za to klijenta, taj projektni zadatak, taj da. Prostor, da nije da. Nekako da recikliraš stare ideje, nego da uvijek odgovaraš od nule na nešto novo, neko novo stanje. Znači, to pretpostavljam da je jedan od benefita toga što ste nezavisni mali studiju, u smislu možete sami da istražujete. Da. Pa da opet, s druge strane, uzevši obzir da u arhitekturi, koliko shvatam, je prilično bitno imati mentore iz čisto tehničkih razloga, a isto iz, da kažem, komercijalnih razloga koji će da vas upoznaju sa investitorima koji su već etablirani. Da li ste tokom vaše prakse do sada imali nekoga koga biste mogli da kažete da je mentor ili grupu mentora koji su vam pomagali da ili upoznate klijente ili da u osnovu prevaziđete neke tipične muke u početcima? Da, što se tiče tog upoznavanja klijenta, mislim da ne. Uvijek nam se nekako dešavalo da se sami sebe nametnu. Više porodica preporuči, tako počinje, onda posle klijent preporuči klijenta i onda se gradi mreža, kreće jedno za drugim. A što se tiče konkursa, imamo nekoliko ljudi kojima svaki put šaljemo konkurs koji uradimo i dragoceno nam je njihovo mišljenje. Ja sam godinu dana prema što sam počela raditi sa Vladislavom, radila u arhitektonskom studiju 4 od 7 sa Đorđem Stojanovićem i Milutinom Cerovićem i dva konkursa, tri, čini mi se, smo radili zajedno i mislim da mi je nekako baš je bilo, mogu da kažem, čak više nego bilo koji projekat na fakultetu, to onako poučno, u smislu sistema kako treba raditi konkurs. Ali nevezano za sve to, jako nam je veliki izazov i najuzbudljiviji deo svega je da mi postavljamo neke svoje zaključke, gradimo svoje logike i svaki sledeći konkurs je napredak u odnosu na prethodni, odnosno na taj zaključak šta smo dobro ili loše uradili i kako bi trebalo napredujemo.
Znači, gledamo ono kao trial and error. Jeste, da. Da. I to je mnogo zanimljivo. Kako je sredina reagovala kad se rekli mi ne želimo da se zaposlimo ni u jednom arhitektonskom studiju, sami ćemo da idemo? Mislim da i dalje imamo ta pitanja kao da se zaposlite ili ponude čak za poslove. Čak smo imali jednu trenutku ponudu klijentkinje za koju radimo projekat za posao, nevezano za to što radimo. Generalno, pa paralelno su se dešavale stvari. Imali smo stvarno veliku podršku porodice i moje i suđumove. U smislu, pametna smo deca, sigurno znamo šta radimo. Sa druge strane, naravno, postoje neki strah, a šta ako oni, ne znam, ko zna šta urade, ne zaposle se na vreme, prođe voz ili ne znam šta, ili šta god da se desi. Mislim da svaki put kad dobijemo nagradu, malo se udaljimo od toga da mi ne znamo šta radimo i više smo kao establishment na svom nekom polju i gledaju nas ozbiljnije. Tako da, šta znam, varira. Da, a sada, ono, jedan od pretpostavljam kao glavnih razloga zašto ljudi žele da uđu u arhitekturu je da vide svoje delo završeno i da ga vide, ono, uživo i da kažu da, to sam ja napravio. Koliko sam shvatio, vi trenutno imate par stvari koje se grade, jel imate tu satisfakciju toga kao, ovo će jednom da bude, ono, naše čedo u stvarnosti. Jeste, da, trenutno nam se grade 4 kućice u nizu u Crnoj Gori, u Radanovićima. Mi ovaj volimo da se našljamo i kažemo da imamo 4 iskrećena objekta. I to je, da, prvo je jako uzbudljivo iskustvo što se tiče tog građenja kuće od nule pa do poslednjeg detalja. Nekoliko stanova, realizujemo interijere, ali generalno, pošto je uopšte to stanje slabo se gradi, pogotovo mladi ljudi slabo grade ovde, to je još jedan razlog što smo krenuli intenzivnije se bavimo 3D modelima i 3D vizualizacijama, zato što možeš poprilično realno simuliraš to kako bi to bilo kad bi se izgradilo i mi težimo da svaki naš projekat na tim slikama i na prikazima u toj našoj razredi pa delo je kao da postoji. I u našim govama da imamo mnogo više izgrađeno nego što se zna, da. To je isto jedna moja kao vera da u budućnosti će više da se ceni dobar projekat nego sada što ti imaš nekog klijenta koji je izgradio nešto, baš ono što si spomenuo, naše čedo, to je izgrađeno, vidi sad postoji. Jer stvarno, baš pre neki dan to, bili smo to neki porodični ručak i tad smo saznali preko novina da smo druga nagrada za spomenik. I onda smo pokrenuli priču sa jednom osobom, to je prijatelj moje sestre, koji ono, šta vi to radite, sad se zainteresovao i onda smo mu dali telefon, pokazali mu i sajt i sve video kućice ove. I onda je gledao ovaj deo gde, jer smo mi pokazali, to još nismo objavili, naravno treba da idemo u Crnu Goru da slikamo sada finalne izgređene. Pokazali smo mu 3D. Pokazali smo mu 3D i neke slike što nam je klijent poslao tamo sa gradilišta. I prvo smo pokazali te slike, onda smo posle pokazali 3D i on se zbunio, gledao te 3D i ono mislio da je to izgrađeno. I to je na neki način, stvarno mislim da će biti više, pogotovo sada je ono svet filma i virtualne realnosti gde bukvalno čovek onda može da oseti ceo prostor i mislim bilo šta da oseti, a to ne postoji. To će i kroz taj na taj način baš će ono ljudi da prihvate neke stvari, prihvate neke ideje koje mislim da su važnije od materijalnih stvari. Da. Znači, mislite da će ono da nekako shvate, da kažem tu ono, poetiku i priču
i kroz taj, da će biti dovoljno verodostojni 3D modeli, da mogu da, pa, da imaju da. Puno iskustvo. Mislim, nama je posebno važno da to nije samo 3D prikaz u smislu forme i zalepljene slike materijala, na primjer fotografija drveta, ili, nego težimo da simuliramo atmosferu doživljaja tog prostora. Dakle, to ide od različitih aspekata tog materijala, refleksije, refrakcije, teksture, sitne, koji delovi odbijaju, prelamaju svetlost. Nekako kako se, ne znam, osvetljava taj prostor. Pa sad se nadamo da će to u budućnosti ići i dalje, da ćemo moći da prevaziđemo te vizualne stvari, da razgovaramo i o tome kako cirkuliše vazduh, da i to simuliramo klijentima, dakle kako cirkuliše vazduh, koje su temperature u kući. Taj atmosferski aspekt doživlje prostora je nama posebno važan i to je ono što nas posebno pokreće i inspiriše u razradi projekta, je to što stvarno možemo da simuliramo to i to testiramo kroz 3D. I tako nekako i nas to je naš projekt, to je najvažnije. Malo je to, mislim, ljudi koji se ne bave time, pa onda trenutno je situacija u arhitekturi, odnosno sa strane ljudi koji prate arhitekturu, vide sliku. I slika kaže, na primjer, evo, za prvo rešenje, sada za Zoran Đinđića, pitao me nađeo šta mislim. Ja stvarno ne mogu samo na osnovu jedne fotografije i da kažem šta mislim. Nekako potrebno mi je vreme. Naravno, mi smo naš projekat radili dosta vremena, pa onda samo i to i zamišljamo, ne zamišljamo ništa drugo. Što je logično. Ali ne mogu samo da kažem, samo vidim i kaže, ovo mi bez veze, vidi šta je ovo, šta su ovo napravili. Potrebno je neko vreme da mi se to i usadi u mene i da osetim taj prostor i možda ću i da razume, možda neću, to sad ne mogu da kažem. Koliko vidim, vi ste dosta fokusirani na projektovanje, na ideje. Međutim, stvar koju ljudi dosta često pominju kao relativno negativan deo posla arhitekta je odnos sa klijentima. Kako to nalazite? Bivši da nemate, da kažem, neke dosta starije mentore ili mentorke koji bi kao mogli da stanu između vas i klijenti, da kažu neka. Da, to nam je posebno interesantno. Svaki klijent je priča za sebe i u odnosu na tu osobu se čitav taj prostor nekako pravi. I mnogo inspirativno, svaki sastanak su neke nove informacije, novi parametri koji transformišu projekat i baš volimo da kroz seriju sastanaka radnih razvijemo projekat u odnosu na reakcije klijenata. Čitave ove kućice za Crnu Goru su tako i nastavile, svaka odluka bila stimulisana od strane investitorke koja ima kuću odmah pored i koja zna kako se tu živi, zna kakvi su dani, kako je sunce u određeno doba dana, prosto ko ide na plažu, ko spava, da li nekome smeta kad neko kuva kafu odmah pored, da li neka soba mora da se izdvoji, da li se sunčaju, vole to za sunčaju da ne idu na... I sve su to stvarno dragocene informacije u razvijanju projekta, tako da... I naravno izazovi. Svaki klijent dođe sa nekim svojim željama, idejama, šta baš on želi tu da ima i sada neke stvari su super, a neke stvari je potrebno njima objasniti da zašto to ili nije dobro ili može da bude bolje. I vidimo kao to neku vrstu edukacije klijenata koji nisu u sferi arhitekture o zapravo arhitekturi, o kvalitetnom prostoru. Meni je posebno drag komentar jedne naše investitorke vezano za interijer stana koji smo radili početkom ove godine. I sad, nakon što je prošao čitav taj proces i završen je stan potpuno sa sve nameštajem, od ručne zidova do izrade nameštaja, oni žive u tom stanu već recimo mesec dana i mi se čuvamo telefonom i ona meni kaže, ali znaš, šta god da uradim u stanu, ja se setim vaših reči, čist prostor, ne nagumilavam, sve lepo slažem, hoću da mi bude sve čisto, nema previše stvari nigde.
I ja sam ono, u fazonu da to je suština. Kad neko to tako nešto zaključi iz rada sa nama, onda mislim da smo, da smo baš uspeli. Da. I da li mi se čini da je naše tržište prilično otvoreno prema ovaj, arhitektonskim sugestijama ili smo ono, vučeni kao ono, investitorskom arhitekturom? Mislim što, što se uvek ono, komično ilustruje sa, ne znam, lavićima i ovim, ne znam, delfinima na ulazu, ili su sada ljudi malkice otvoreni za, za sugestije? Pa. Da im kažete, ne znam, ono, nemojte da pravite ono, petu nadogradnju. Ja mislim vezano za našu zemlju da je isti procenat u odnosu na druge zemlje. Ima i jedan drug. Da. Da, ta otvorenost za arhitekturu je bukvalno istom procentu kao u Nemačkoj, Francuskoj, mislim i zapadne evropske kao razvijenije zemlje. Naše iskustvo je stvarno da kada pokažeš kako to izgleda, pokažeš 3D, pokažeš primere, objasniš nekako logično zašto je nešto dobro, a zašto nešto ne treba da se uradi, da su dosta ljudi otvoreni da to razumeju. Mislim da je mnogo gori pristup, ja sam arhitekt-autor, ja to smislim i vi treba to da napravite. Mnogo je od vaših para. Jeste, e, da, pogotovo. Mnogo je bolja ta interakcija, objasniti zašto, šta, kako i to je prilično uspešno ako se dovoljno potrudite. Bar je to do sada naše iskustvo. Mislim, skromno iskustvo. Da. Koji su vaši savjeti ljudima koji hoće da pokrenu svoj biznis? Bilo u arhitekturi, bilo šire. Da, generalno, mislim da treba da zaborave na društvene obrasce i na to treba da se zaposliš, završiš faks, radiš u ovoj onoj firmi i da probaju da slede, da prave neke svoje samostalne strategije. Mislim da smo svi mi različiti i svakome različite stvari odgovaraju i da u odnosu na to svako treba pravi neku svoju sobstvenu i poslovnu i životnu strategiju. Sve ovo što mi sad radimo je proisteklo iz načina života kakav nam odgovara. Tako da, ovaj, definitivno savjet, ne slušajte ljude oko sebe, mislite svojom glavom. Ovaj, da, i verujte sebi, bar dok ste ono, u tim 30-im godinama kada možete sve i mladi ste, imate energije, 20-im. Što vidim, gledaš. Idu 30-im, upgradeovali smo se malo. Što se ne dovežem na Anđene ove reči, da svoj sistem moraš da razviješ. I sada, kad kažeš sistem i naprijed kao potrebno neku drugu naprijed od mene, ljudi sad misle poslovni sistem. To, ali to je toliko kompleksnije otišlo da od porodice do sistema, pa bukvalno i kako ćeš da platiš kartu u bus plus, znači u autobusu, pa mislim i to je ovaj, neki video da mi smo svi u nekom sistemu, ali pokušavaš ti da se ograničiš i da tebi bude lepo. Ove, svi ljudi su u nekoj svojoj životnoj situaciji. Ima dosta tih faktora iz okruženja koji te sputavaju kad nešto pokrećeš svoje. Kad si zaposlen negde, znaju da si od 9 do 5 nedostupan i to je to. Da. I onda treba da žongliraš te stvari vezano za ono što ti sam radiš i na te sve faktore iz okruženja. To je... Da, i tako posmatraju druge osobe i često, mislim, to sada stavljam moje reči u neće ustali, mislim, to sam i ja mislio jedno vreme, njemu je lako, on nema ovo, misleći na moje probleme ili nešto, a u suštini svi imaju neki vid uticaja drugih koji ih sputavaju onome što radi i što bi želeli da radi. I mislim da ne treba da razmišljaju o tome šta drugi radi i da se orijentišu prema njemu, nego više da pokušate neđu, što kaže Anđela, svoj sistem i da sve to kao celinu sklope. I mislim, taj sistem je loš sistem, a koji nisu zadovoljni. Jel ima još nešto što biste hteli da kažete, da još nečemu pričamo? Ako je neko zainteresovan da vidi naš rad, može pogledati naš sajt. Biće radovi za Zorana Đinđića izloženi na izložbi, još nije obavljeno kada, ali uskoro.
plakati, maketa, pogledajte maketu koju smo pravili, to je bilo ovaj 5-6 dana sečenja, brušenja, livenja, mesinga, postali smo prava mala manufaktura, nama jako, jako draga maketa, tako da idite, pogledajte, to je. Hvala puno, obavezno idite, pogledajte, takođe i obavezno pregledajte njihov web sajt i naravno unajmite ih jer su super. Da, tražimo klijente uvek, otvorene. 041-66. Da, AKVS su svakako otvoreni. Hvala puno što ste slušali i ako vam se sviđa kliknite follow, like, share, šta god, jer to je i način da još ljudi čuje ovaj podcast. Hvala puno, doviđenja.